Svetski dan srca je ustanovljen 2000. godine sa ciljem da se ljudima širom sveta pošalje poruka da bolesti srca i krvnih sudova kao vodeći uzročnici smrtnih ishoda odnose 17,3 miliona života svake godine. U vrtiću Mali kapetan tradicionalno predstavnici Zavoda za javno zdravlje Čačak, Doma zdravlja i Crvenog krsta, mališanima su održali predavanje o srcu i rizicima koji dovode do oboljenja, a ovogodišnji slogan obeležavanja ovog dana je Budi heroj svoga srca. Šta mi možemo da uradimo da bismo sačuvali svoje srce? Pa da jedemo voće i povrće, da vežbamo, da se zdravo hranimo. A šta bi preporučila starijim ljudima, da li smeju da puše cigarete, na primjer? Ne. Da li ti radiš svako jutro vežbe? Da. Ja svako jutro u vrtiću radim vežbe i zdravo se hranimo da bi sačuvali svoje srce. A kakav je to tvoj kostim danas? Šta si ti? Grašak. Koliko je važno da jedemo grašak, je li on zdrav? Da. Zašto je važno da čuvamo naše srce? Zato što trebamo da čuvamo srce i trebamo da postajemo dragi. Jel ti vežbaš svako jutro? Koje vežbe radiš? Da vežbam i da jedem meso. Ja jedem kući meso. A jel pored mesa može da se jede i voće i povrće da bi nam srce bilo zdravo? Da. A vežbice, da li radiš vežbe? Radim. Koje, ljubavi? Da, pa kad dođe baba, onda ja uzmem njen telefon i vežbam. Da li ti voliš da jedeš grožđe? Da. Koliko je važno da se zdravo hranimo i zbog čega? Puno. I da bi bili zdravi i trebamo da vežbamo i da jedemo povrće, voće i sve zdrave stvari. A kako ti čuvaš svoje srce? Tako što jedem zdravo voće. Ove godine, kao i prethodnih, posebno se ističe značaj zdravih stilova života, kao i značaj prevencije i kontrole faktora rizika za nastanak bolesti srca i krvnih sudova u svim populacionim grupama. Svetska federacija za srce upozorava da se najmanje 80% prevremenih smrtnih ishoda može sprečiti. U odnosu na druge evropske zemlje, Srbija se nalazi u grupi zemalja sa visokim rizikom umiranja od bolesti srca i krvnih sudova. Nedovoljno se krećemo, nedovoljno smo fizički aktivni, nedovoljno vodimo računa o pravilnoj ishrani, unosimo dosta šećera, dosta transmasti. Praktično kad bi izbegli te faktore rizika ili ih bar smanjili, onda bi ove bolesti bile bolesti koje nisu tako u velikom procentu ugrozile život čoveka. Samo da kažem, na te faktore možemo da utičemo i to je jako dobro. Ne možemo da utičemo na svoje godine, ne možemo da utičemo na pol, ne možemo da utičemo na genetiku. Ali ako smanjimo, znači, pušenje, svakodnevno se krećemo bar 30 minuta nekog fizičkog rada, svako prema svojim normalno godinama i u skladu sa svojim bolestima, onda ćemo faktore rizika smanjiti i dovesti na najmanju moguću meru. Svetski dan srca obeležava se 29. septembra i usmeren je na stvaranje zdravog okruženja koje bi omogućilo ljudima da naprave pozitivne promene koje mogu da smanje rizik od srčanih bolesti i moždanog udara. U vrtiću Mali kapetan svaki novi dan otpočinje vežbama. Danas će na programu biti motorički poligon gde će deca demonstrirati i raditi fizičke aktivnosti. Gosti Crvenog krsta će demonstrirati svoje aktivnosti i deca će prikazati svoje kostime i svoje koreografije. U predškolskoj ustanovi Moje detinjstvo se ne vodi računa o zdravlju samo na ovaj svetski dan srca, već svakoga dana. Da li svako jutro radite vežbe i da li su deca aktivne? Naravno, svako jutro se rade vežbe, praktikuje se petominutno vežbanje koje je pokrenula predškolska ustanova Radost, takođe razde se i motorički poligoni, korektivna gimnastika, znači sve što obuhvata fizička aktivnost svakodnevno. Najznačajniji faktori rizika za pojavu bolesti srca i krvnih sudova su pušenje, nepravilna ishrana i nedovoljna fizička aktivnost. Svakodnevna polučasovna šetnja brzim hodom smanjuje rizik od srčanog udara za 18%, a od moždanog udara za 11%.